Dobar dan i dobrodošli ljudi, danas ćemo igrati multiplayer stream simulator. Danas nemamo ni Wi-Fi, ništa, morat ćemo ovako obično. Čekaj, zaboravio sam da okrenem kameru. Evo, okrenuo sam. Znači malo skupljati otiće i to. Dok imam i ove crash auto. Šalim se, ovo nije crash, nego tako ima puno automobila. Joj. Upravljen. Ajde sad nek idemo vam. Neću tamo igraš mi švajdaš, neću to tamo, ne. I kad ste vi ljudi, ja sam dobro. Tako. Idemo se još malo. Da ja naučim. Ovdje. Ovako, drifting. Tako letiš kot. I tako. Izvidite što mi ne vidite facu. To mi je dobar kamera moje. Ne, ne. Ne. Rikverc. Tak za rikverc. To. Tako. Ajde, buraz. Buraz, daj gas, daj gas. Daj gas. I, uhvaćen. I pada toga. Pa mi sam nešto glupost zbrojila. Tako. Tak. Ne. Padam. Joj. I should flip. Ja znam da vozim. Ne znam da vozim. Samo ću pasati iz auto, prvo ovdje. To je 4. BMW. Gdje ću pasti? Kako mrazim! I čekaj. Kamera. Tako nema. I tako. Padam dole. Fokus. Poljako. Gaz do daske!
Ne. Neću tako. Gas. Hoću se... Joj! Moj bog. Ja da moram dam facecam. A to nije fair. Mogu da ga moram dam sledeću god. Kada sam ja, to ja. Kada sam ja u autu. Postaven! Ja! Bum. Bolje da odkrenem facecam tamo. Što sam se ja to udario? Ovdje. Kada se jednom trekam. Ovo znao pa što sam instalirao. To je obrisao pa instalirao. Kada se trekam, ovo mi je zabavno, samo sam ga sad promašio. Vidjet ćete, ali facecamu. To je stvarno ne u facecamu, nego na drugom licu. Ili u trećem. Ovo je jako zabavno. Onda kad se trkam, skočim. I onda sam vidim tamo žuto. I sad ne znam ni da sam otišao. I sad moram negdje se provuđem. I cilj. Ne znam koliko minuta je ovdje trajalo. Bože, moram nešto... To! Auć. Osjeću ovako na glavačke. Auć. Auć. Ne znam ni gdje je vozi. Čekaj, sad ću pauzu. Merto meni. A ovdje je sad zabavno. On traffic mod. Gdje se otići? Evo. Zbog toga sam tražio. Sudaramo otiće. Puma. Hajde, hajde, hajde. Guraj, guraj napred. Ako ja znam i ti možeš napred, samo nećeš. Ajde, ajde, nećeš ti me niće popet. Hajde da ćemo gas. To neka se udarimo. Buma! Joj, jeste vidjeli? Kako je? Trebalo da se stavi na facecam! Znam to. What's up, man? Bujaz! Bujaz! Buraz. Idem na četvrtu. Ajde, četvrta, samo taj napred. Buma. Popravak. Ajde. Bum. Ovdje kad igramo Kung Fu Pandu. Ili nešto.
Joj! Ja sam ga izbacio. Eto ti ga malo. Kada mi nećeš se guraš sa mnom. Ja, kad sam se trekao, još jednom imam puno trka, se ne znam. No, tu ovdje sjedi tako nešto kao krivutave. I ono samo ovdje. I zadnji checkpoint. I samo ideš ovako, ovako, ja skočim i uđem u cilj. To je smiješno jako. Ovdje! Stara pozovu! Haha! Ja vas jurim! Ja sam policajac! I... Buma! I tako to. Eto, tako ti treba. Znači nigdje proći. Dok se ne smiriš. I dok ti kaže mami. Prvo da ti kaže mami što si mi uradio pa da te prijavim policiji tada. Znači ja sam policija. Moram da te prijavim mom šefu. Pa da te uhapsi. Ala, pobego si mi. Nino! Bum! Tomislave! Dolazi! Dolazi, ja vamo! Kako ne može da se izgura? Je tako. Ali što me vi gurat? Je tako vam treba budalaštine nešto da pravite. I parkiraj se. Tak, to. Što se vi tučete? Ti ne smiješ. Dobro, ti si se zabudrao. A ti žućo. Mali žućo. Pung! Dobro, ostali ste na svom mjestu. Juj! I gledaj to. Ovo je neki lag. What's the man? Čekaj! Što to radite? Dobro, sad idem. Na onog tamo. Smicali se praviš. Joj. Smicali se vas zove pravite. A? Budalaštine vi pravite. Čekaj, idem. Ne, nećemo dati kartu. What? Odglavili su se. Onda, kako nisu se odglavili kad sam ja bio to, a? Ti si u kazni 100 godina. Zato što mi ti nisi rekao. Dobar dan. Doviđenja. Moj sinoj.